slušajte me sad dobro ovako, na samom početku dole u komentarima napišite šta mislite ko će da pobjedi od nas dvojice u ovoj novoj ludoj sezoni GTA 5 trka. Znači svi ste pisali, ajte GTA 5, snimajte GTA 5 i evo nas braća moja, tu smo ja, Impadinov, Jess, Impe, kako šta ima? Evo halo, me gdje si ti, šta ima? Ne, nemoj to radi, nemoj mi papak, šta nije fair? Ljudi su sad napisali ovaj sigurno što ne znaš. Pa ne ovaj, znam, možda si ti pobjedi. Prvi krenu. Halo, nisam ja prvi krenu, mislim jesam, ali dobro. Do kraja, tako je ljudi, tako je braćo, ostavite like, znači ostavite like, svaki drugi like, razumiješ, čuj svaki drugi like, šta je? Šta ja pričam, gledajte šta je napravili. To je slučajno. A brate, vape, jel moguće ovo? To stvarno sam slučajno, što ne, nemoj me... Ne, nemam komentara, ljudi, sad najradije Alt F4 radio, znači još moram se vući po ovom zelenu, evo sad pade ovu sam. Gledaj ovo, majke. Imaš to ovim gratove trke sa šojem, ljudi, vezi. Moji braćom, ej. Samo aj, lagano, opo, opo, opo. Što ne bi ja sam pao, pa ne mogu da vjerujem. Evo vezi, pa ti si uzao checkpoint, ja nisam. Jo, pa dobro, jesu. Jo, ljudi, braćo moja, ej, džeste ljudi. Ko je jedva čekao trke? Ko je jedva čekao trke? Nek se ja... Ne znam, braćo, odmah. Znači stvarno ovaj klip, ako ne iskida sa lajkovima, ja više GTA trka ne snimam. Znači, pa vi gledajte. Šta si ti uradio? Mjesto, isto mjesto, ista stvar. Isto ja mjesto, ista stvar. Ja ću da se nabijem, ma ne nogom u glavu, petom u nos. Dobro, eto. Petom u nos. Mhm. Odlično, odlično. E, idemo dalje ljudi moji, kao što vidite, ovo je bilo i više nego lagano, ja stvarno ne znam gdje si ti pao i kako si ti failu. Dobro? Eto, sad ćeš da vidiš. Šta ću da vidim u raspu? Ja ovo prelazim, bolam, bolam. Vidi ovo, vidiš pa ja prelazim samo da tebe nema, da me udaraš, znači ovo bilo. Pa nisam tu taj uopšte što ne bih. Dobar, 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 prođi. Što ću da padnem? Ti men baksuziraš, ti volio izgleda da ja padnem. Može, ajmo dalje. Pa ne mogu ja ovo, ne mogu ja ovo. Šta ti je ba Impe, brat? Znači, halo, inače, znači, ljudi, evo. Pogledajte i kod njeg posle ovog video, ovaj, mislim, vjerovatno je možda on izbacio, uglavnom snimali smo iza njeg trke, tako da, bratine moje, ovaj, pogledajte malo taj video, da neko vidite pao, šta i kako, se. Ko je pao, bol? Pa to što ja prestanem da pričam im padne, to ne znači da sam ja pao, brat. Znači, pa, ono... Pa, znači da sam ja pao. Pa, jesi li? Nisam. Jao, buraz, evo ovdje ću da se zadržim. Ovdje bi mogu da se zadržim. Ja, ja, a što, a vidit ćeš. A jel, a što, a ne, a ja, ma da. A ja, a Krsko, a gdje je Krsko šalje? Pa tu je on, alo! A nije tu. Krsko, a nije, nije tu. A ljudi, ako želite Krska, što ću da kažem? Pazi, bomba. Osim, bacite like. Šta je ovo, ba Impe, vidi trola, majke. Šta je? Neću šta da komentarši. Ja jesu tebe još stavio, čekam. Jesi li je stavio? Ja ovo čekam. Bila bomba da, tamo gdje je spao majmune jedan. Halo! Ne mogu da vjerujem. Dobro evo, tebi to vidi ko imen, ko imen. Vidio sam još da si ti namjerno pa. A što me spunuje kontra što ne? Kako kontra buraz? Kontra ja skrenim. Možda treba nešto na, na rekvers. Nema od mene znači baklavi. Dobro, misliš uštipka. Dobro. Jo Impe, kakvi su ovo ovdje vanzemuljci. Čuj pereci. Šta ima perec? Ja, vanzemuljci ovdje ovi. Vanzemuljci. Ja, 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 ja. Upravo on. Da, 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 da. Impe, kako ti ide? Bravo, paš gdje žuriš? Jes prešao? Ja šta si? Svaka tep čas. Svaka tep čas. Dobro si ti to odradio. Dobro si ti. Nemoj dva put reći, burac. Nemoj dva put da kažeš. Samo da te upozorim. Evo, burac, šta je ovo? Eto, dva put sam rekao. Šta sad? Jo, šta sam ja prešao, Impe? Ja lozim. Au, brate moj. Ma šta je to teško? Ovo je burac preteško, ja mislim. Ovo je mene ukenjalo, da li će me opet ukenjati da vidimo? Neće. Ovo je što ne nigdje checkpointa nemo. Ja lažiš, majke, kako nema VUG-a ovdje checkpointa. Ja se ne sjećam da sam kapokre. Pa ti si lud, ba, ček. Šta je ovo, burac, kako ti to prelaziš? Impe, bol. Pa laganini, šta? Pa šta laganini, burac? Pa laga. Po cjevuri ovoj moram ići. Evo me. Ja. Vidi gdje zape, Impe vrace, poguraj me, buraz! E, sačka, sačka! A, maš ga, jes prošao? Gotovo, restart ovo je. Jes to prešao, jel? Ja što sam? Jo, brate, ja sam ovdje zapeo, gotovo, end of cry. Ko je ovo, čeki, ovo spi! Nemoj im pomagat, Impe, ti meni kak god spomogu, to nije valjalo. E, vidiš, ja sad padem ovdje gdje nikad ne padni. Eto, pao sam i ja. Evo majmune, ja došao njemu da pomogu. Pa uzeoš checkpoint, šta? Ja ne kontam šta ti ku... Joj, buraz. A naravno, pa ja. Joj, ljudi, moji, help. Joj, jesi smotan, ne, ne. Ajde, ba, Mars, majmune, jedan smotan. Gdje si ti zapeo, malo prije bio. Šta radiš ti tu? Ja zapeo, mislim, nemoj da... Pa čekam te, šta da radim, čekam te. Nešto ljudi pokušava, pada, pa... Dostan da te čekam. Nemoj to radi, jel moguće da ovo radiš, majke ti, mili? Ma, jok. Dobro. Ajmo!
Pa kako da idim sad kad mi gume izbušio ba? Impe, ako ćeš mi gume buš da, da znam odmah bro. Pa jednom ti izbušio. Pa daj ba kako jednom znam da, da me tu čekaju dvije bombe. Iz prve sam cijelu da prešao. A ukenjalo te ba buras, to je tu. Ne može, znači iz deseti put. Ko ne može? Hop, dobar. E, tu je bombica jedna, očekujem. Molim te da je tu bomba. Legendarna. Ja ću pasti ovdje sam ba. Hajde, sad što ne? Šta, gdje, kud? Zadaj ga, sad ga. Ovo je gotovo, pade. Dobro je, šut, šta bože saček, šta je konjino jedno, pa normalno da sam uzao checkpoint, pa šta smislio da nisam ja, pa ljudi naći šta, ali ti opet ne znaš, i koji isti smo tamo ko čeka, mila moja, ko je krenuo, pa vidim ja tu strelcu konju jedan, pa ja krenuo sam da si ne okreniš, a budali čeka ljudi moji, pa što ja ovako sporo vozim na rikversu, ajmo gas, joj ja ću upasti, imam neki osjećaj, uko da je klizavo impe. A i meni se čini da je malo poklizalo. Ha? Neki mad snow. Joj brate, ja šta je? Nemoj me udarit, aj proći. A neću! A kako neću, nič već me udario, neću! A prednjim krajem, ma kako prek pa... Bože ti pomoz. A što dobro. Se derim? A nemoj da se derim. Dobre, ma šut, ja, šuti ba majmen. Ti igrat ne znaš. Ko ne zna igrat? Da li čeka, pa ja većin trke bio prvi. Ko? Pa jako. Pa jesam, čuje pozad. Joj, kluhova čeče, kak se ovo čuje? Šta se ba čuje? Pa to što sam oborio ovaj pivu. Ma nisti normalan, ja teb da kažem, joj impe, šta je ovo? Šta je ovo, kaki su? Prelagano, pa ovo je nevjerojatno. Dobro, ali još prelagano. Ma prelagano, šta ja radim? Ovo nigdje nema, šta je, šta je? Kakve taktike, znači lizalo. Ma šta ti ovo je bura, znači ta što lizalo taktika, dobro si. Dobro si, vidim impe, ja se nešto bojim bura, evo ja ću ti pomoć. Ma nešto se bojim, previše mi ovo lagano prelazi. Ne molim te obori da čuješ zvuk. Evo. Pa ja se nešto nije čuo. Neki novi zvukovi. Jel novi zvuk? I men se čini. Pa nije novi zvuk, a lud si ti. Pep se samo čini. Ajoj, čone ba, šta je ovo ovako lagano? Ne znam, nija iskreno, nija isto, vidiš da sve iz prve ovo ide. Ma iz prve je. Dobro, nije baš iz prve sve, ali razumijet. E, sad ću na to čekati. Što čekati? Šta ću čekat ba? Aaaa! Eto zato. Vidi ovo udario te tebi ništa impe. Hajde vozi, vozi! Pa nisi mene dotaku. Vozi miško bijeli lozi. Dobre bol, dobre pjevat. A ja mali. Oj, dobro je, dobro je. Pa i ovo smo lagano. Pa šta ti sam kukaš? Šta je ovo impe? Kočija. Kočija, kočija, ajde gas. Ako počnem ko kočijaš. Ako počnem. Nemoj molim ti. Aaaa! Nemoj impe. Nemoj buraz, nemoj. Ajde vozi tamo, normalno. Ne sađamo se, znači normalno vozim. Jo, ja ću upas sam, imam neki loš osjećaj. Taktika, kočija je tu. Kaka kočija? Pa kočija. Ma ovo sanke djeda mraza. A sanke djeda mraza? Mhm. Pa dobro, i to je kočija, jao. Ma isto, ma nije ba kočija, a ja sanke, jesu sanke djeda mraza, eto je najmanje jedan. Taktika sanke djeda mraza. Ljudi, et vidite, sad je potvrdio da je konj. On kad god vidi ovako nešto, on odmah konta kočija. Jo, impe, jel to tako treba tu da spriječi? Valjda. Jeeeo, šta je buras? Kakav profesionalizam. Evo, dobro je trg. Oooj! Kakva trka, druže, šta je ovo? Jeeo, šta sam ja uradio, impe? Ne, ne, ovo je predobra trka. Ocijena minus jedan. Jao. Ljudi, ocijente vi trku dole u komentarima, Dijanda 16. Jao, braćo moja, ko će pogoditi? Ko će pogoditi? Ko će pobjediti? Jako me zanima, da li vas zanima? Dobar, bravo, odlično. Šta vi? Fantaklastično. Bog te ne ubio, znaš kad će ovo prijeći. 16.19, Stone, tu smo, kraj blizu. Kraj blizu, bliži se, kraj, kraj. Jesi ti samo ovdje duplo V držao, majke ti mjeli. Pa samo duplo žnje. Duplo žnje. Jel moguće da je njegu kenjalo da ga spona onako profesionalno? Sad si gotovo. A znam ja da ima bombica, kakva? Nema bombica, vidi. Jel me sprdaš ti da me neći pust, vrat? Al brate, molim te, ali sam me pusti, buraz, sam me pusti malo, molim te, ja već padam, impe. Neću, ne dam, mrštam, nazad, impe. Nazad, ajde, molim te, buraz, nemoj, impe, ništa ne vidim, buraz, moram desno, de, impe, tebi je lakše, buraz, molim te. Nije, mrštam, tako, vidiš, vidiš, i majmune, čekaj, čekaj, on će mene, eto ti, neće, šta je, nemoj, aj, slije zalijepi. Dobro je, kako sam ja ovo prešao, ne znam, nisam iskreno, ljudi moji. A, ljudi, s kim ja trke igram. Šta je ba, majmune? Joj, buras, šta je ovo, gdje sam ja zaglavio? Gdje zaglavio? Ma, bolje da ne znaš, buras. Ne! Šta radiš?
Eto, gotovo, je sad sve ispočetka. Jo, bože dragi, bože ljudi, izvinite, molim vas, znači... Ne mogu da vjerujem, gdje pas tu bomba, Impe, nemoj poginuti. Jo, mila moja majko. Al, ja tebe vidiš kako sam ja tebe obavijestim. Pa vidi, a čuo ja što neba, čuo da se je bacio. A čuo si ti, malo ti ne reće šta što čuo. Op, ajmo sad tu desno. Yeah! Šta je? Co mi reci, op. Druže? Šta je, jel to finiš, jel? Hopa, cupa, cup, curupa, ja. Šta ba, ja? Aha. Finiš, jel? Finiši to. Pa jel moguće to, buras? A moguće, ja šta je, jo, ljudi moguće, moji, braća, sam se ja malo zeznuo. Što se zeznuo, ba, Impe, šta je problem? Jeo, tebi će malo špijun smetat. Kaka ba, špijun? Pijun. Uh-huh. Ja rekao špijun, kak si sad špijun? Eto taj, špijun. Dobro, čekaj, nisam ja još to vidio, sad ću doći negdje odle, nadam se. Aj, sam ti lagani. Au, braz, nema dovog, ništa, a već ja, znam ovo, ljudi moji šta radi, on tamo. Vidi ovo, gdje ja pa... Ljudi, ko je pisao Impe, pobjedio je. Srce na komentar dolazi sad odmah. Hajde što nešto si izgubio, nego moraš dati srce na komentar gdje ljudi pišu da Impe pobjedio. Pa šta, pa šta, Boraz? Pa... Slušiš, pa stani... A možda i nećeš. Ako požuriš, možda i nećeš. Ja... Gaz, Šone, gaz! Evo vidim, ajde. Ali tu su bombice. Ja, nema nikad bombice, vidi ovo. Vidi ovo, ništa ljudi, vidjeli smo finiš na moment. Braćo, nadam se da ste uživali u ovim GTA 5 trkama. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite Impetov kanal, pogledajte kod njeg malo trke i to je to. Ajde zdravo, boj!